Princeza. Šta mi ti? Hoće već. Tebe traže. Da reč. Ne. Bitanga i princeza par. O, ne ide to. Šta treba ovo? Treba ovo, kako se zove, čovjek da izabere neku temu, Šenglasu, gradu, a ko si ti? No, ne treba. S tobom. A tebe traže. Jutro je već. A tebe traže. Šta će tata reć? Ne. Bitanga i princeza par. O, ne ide to. Rekao sam ja i da sam sit, da sam pojeo 15 pljeskavica. Reći ću joj da ćemo zajedno se držati za rukama i otići. A mama već spava.